Čiča, miča, priča za vas, deco. Danas putujemo daleko u prošlost, u vreme kada su dinosaurusi hodali zemlju. Upoznajemo jednog od najneobičnijih i najlakše prepoznatljivih dinosaurusa, Stegosaurus. Ovaj dinosaurus je bio veoma miran. Nije jurio druge životinje i nije bio brz trkač. Veći deo dana provodio u tihoj šetnji kroz prirodu, tražeći hranu i bezbedno mesto. Njegovo telo bilo je veliko i snažno. Na leđima je nosio velike boče, oređane u dva reda, koji su ga činile potpuno jedinstveni. Na kraju reda imao je oštre šiljke, koji su mu služili za odbranu. Stegosaurus je bio dug kao veliki kamion sa prikolicom, a bio je težak kao više slonova zajedno. Iako ogroman, kretao se mirno i bez žurbe. Živeo je pre više od 150 miliona godina, u svetu punog zelenjava, paprati i velikih biljaka. Klima je tada bila mnogo toplija nego danas, a priroda bogata i raznovrsna. Stegosaurus je bio biljojed. Jeo je nisko rastinje, lišće i neke biljke koje su rasle blizu zemlje. Stegosaurusi su živjeli u malim grupama. Mladi su rasli uz odrasle, učeći kako da pronađu hranu i ostanu bezbedni. Kao i mnoge današnje životinje, i mladi stegosaurusi su u početku zavisili od starijih. Iako miran, Stegosaurus je znao kako da se odbrani. Kada bi se osjetio ugroženo, koristio je snažan rem sa oštrim šikcima da odbrani sebe i svoj prostor. Da li ste znali da je Stegosaurus imao mozak veličine oraha? Njegov mozak je bio izuzetno mali, ali to mu je smetalo da preživi u svetu punom opasnosti. Stegosaurus možda nije bio najbrži dinosaurus, ali je bio jedinstven, snažan i lako prepoznatljiv. Ako želiš da upoznaš još dinosaurus, ostani sa nama i nastavljamo putovanje kroz praistoriju.